protokolu piše da imam 2 minuta i na televizijskim reklamama kažu govorit ću vrlo brzo, ali stvar je veoma nezahvalna. Gospodine Radenoviću, moja primetba je sledeća, da bi ljudi razumeli ovo, potrebno je golemo prethodno obrazovanje. To je muka. Da li današnja omladina zna šta je termin nad čoveka? Ničeo. Da li zna ko je Fridrih Niče? Da li današnja mladež zna kada vi kažete video sam samog sebe otuđenog i samozaboravljenog, šta podrazumeva Marksova formula otuđenja, da čovek ne dopire ni do drugog čoveka ni do samog sebe? Da li, gospodine umetniče, današnja generacija ljudi zna šta je Ananda i još termin poznat još iz Veda i Upanišada, mir, blaženstvo, spokoj, jedinstvo, put ka kosmičkom sopstvu? Da li današnje generacije koje stasavaju uz idiotske serije i reality programe znaju šta znači da ćemo zidati istoriju ili na bazi jednakosti ili raspeti? Bojim se da ne znaju. Zato sam s jedne strane malo je već počastvovan što ste vi kao svetski umetnik večeras ovde i što broj televizijskih ekipa i ličnosti i sa ove strane mikrofona i sa ove strane mikrofona kazuju kog ste kalibravi umetnik, a s druge strane sam potišten i tužan znajući da je mukotrpan proces na putu obrazovanja da bi čovek došao i razumeo makar 10% bilo koje od ovih izvanrednih skulptura. Oprostite ako je ovo bio delimično i polemički diskurs sa velikim umetnikom, ali malo pre nas je naša uvažena konferansije pozvala da podstaknemo ljude na misao, na slobodu mišljenja u današnjem svetu, a vi čini mi se i na to upućujete. Sve je pod paskom velikog brata koji čini sve samo da uguši slobodu, da uguši mogućnost pojedinca da bira i da se oseti čovekom i ličnošću. Mi smo kao kulturni centar u minulih mesec, dva dana pokrenuli akcije koje udaraju u osinje gnezdo, obračunavajući se sa kičom i šundom i primitivizmom i prostaklukom i uputili takve poruke Ministarstvu kulture. I zato nam takve akcije daju potpuno za pravo da ono što bi Nemci rekli Hochkultur, visoku, najvišu kulturu, postavimo ovde u kulturnom centru, na ovoj čuvenoj tribini mladih. Mi smo to sa zadovoljstvom učinili i zato, gospodine Radenoviću, neka ovo bude jedan kamen, kamičak u mozaiku vaše svetske slave. Hvala vam.